Vaskrese, dobar dan. Da li imate devojku za polivanje? Pa, ne znam. Da polivate? Hoćete da je vodite onda? Da. Da. Na pijake? Može. Ajde, momci, imamo. Soli. Ajde. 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 Joj, dobro je, nemojte sve baš. Dosta je, dosta je, momci. I imate još devojaka, evo, izvolite. Sad ću kad samo da vas posluži. Ajmo ovam. Ajde, prej, ajde. Ajde, izvolite. Ajde. Thank you.
A, pa da. Ovo valja. Valja. Daj aplauzija. Čekaj, dražite. Ima još devojaka. Ajde ti gore malo da se polije. Ima još. Ja sam već prijela. Ne, pa.
Ajde, Ima još šansu. Opet ti, da? A, da će bile! E, tu će biti što god je, na? Tu će biti! Lepo! Lepo je, majci! Tako je! Dobro! Molim! Izađi, mala! Izađi, mala! Sve ti džurađe! Oću na tebi! Daj, molite da ode sa mojim momcima, sad će i vam sve. Ja, daj vode! Vode, vode, a? Izađi, mala! Izađi, mala! Izađi, parna! Ja, stvarno, stvarno! Kolo jedno da odigrate? Pa hvala Bogu! Ne znam, ja ti... Ajmo, ajmo, rekli su o Čačak, ajde Čačak, gde i kako igraju, ajdemo! Ajdemo! To može, ajde! Opa! Ajmo, Čačak, kao! Dobro, ja bote neću na koji vam. Dobro, Thank you.
Rock.